Danas igramo Outlive, horror igricu. Prva ili druga horror igrica napravljena u Srbiji. Ok, idemo, nova igra. Sve je počelo kada su problemi bezbednosti, biološke opasnosti. Hvala NoLiferu na ovome što nam je rekao, znači... To je fora kod ove igrice. Ok, nastavi. Idemo, kolima prvo krećemo. Ok. Joj, udari se u drvo. Au, sin, ali se skrca ovdje. Kameru sam našao. Aha, treba ovdje vjerovatno. Prilično sam siguran da mogu da preskočim ovo. To Roki. Izgleda kao zemljani put napred. Možda mogu da nađem pomoć. Pa ja se nadam da će da bude pomoć, da ću da nađem pomoć. Dobro, vidi ga message što je pun, znači sad će neki vukodlak da mi naiđe. Eto, šta sam rekao? Ova kapija je prekrivena bodljikavom žicom. Moram da nađem drugi put. Biće širom otvoreno, oček malo sutra. Alo, prijatelju. Izgleda da je ispod neka zgrada. To je to. To je to. Izgleda da nedostaje poluga. Bilo bi da bude negde ovdje. Ja se isto nadam da bi trebalo tu poluga da bude. Evo je poluga. Ovo je zaključano. Ovdje nemam ništa. Ovdje treba da nađem ključ da bi ovo otključao. A otključano je iz nekog razloga sada odjednom. To je ovo, bem ti sunce pičku, izvinjam se na psovke. Ko je zatvorio vrata? I ja se pitam, nemoj da me gušiš. Moram da potražim sobu i pronađem način da zaustavim gas. Ide gas! Me zezaš, brate, stavili ovdje sliku reke Uvac, brate. Ha, tu je ključ i mogu ovo ovdje da uzmem ovo i da pomerim ovaj ovdje ormar. Samo da mi ne izleti neka karakkontrola, ne bih mi značilo. Ključ nije za ova vrata. Pa šta sam očekivao drugo? Znači mora da je za ova vrata. Jao, što sad mi telefon zvoni? Gdje je telefon? Alo, ko smeta? Okej, jao, što sam isključio sveću? What? Bro, what are you talking about, man? Ja mrzim horror igrice, vala, ne volim ih ni ja, ali šta da se radi? Da, izgleda da je uspio. Trebalo bi da mogu da idem napolje sada. Bim ti sunce, na ovoga sam zaboravio, izvinjavam se ljudi na psovke. Ventil fali. Idu pičku materi, beži bre, šibe, šibe! Sine, sad će ovaj će sad da me bije. Alo, beži! Silaz dole, tučnik! Mu mater. Ajde, samo napred ti, prijatelju, nemoj da me diraš, molim te. Neću ja tebe dirati, nemoj ti mene, jel dogovoreno, brate? Evo, daću ti šta god da hoćeš. Daću ti da mi oduzmeš nevinost, beži bre, beži! Viš sotono. Mu sisku maminu, izvinjam se na psovke. Daj, uzmi ovo, čučni, postavi to tu, vrti. Beži! Sunce ti nakaradno. Bim ti, beži! Bim ti nakaradnu majku, pičku. Izvinjam se ljudi na psovke. Kaže, reci mu da mu je... To je mali. Alo, prijatelju, mala to ona stvar. Beži! Trči! Vidi ga što me juri. Trči, siđi tu, ne tu, tu. Ma trči bre. Jaoj, kartica, jebala te kartica, jao. Kako ovo i dalje radi, brate, a izgorelo, brate. Bilo u vatri. Aha, evo je. Pazi, ne znaš ko te juri. Gdje sam sad otišao, druže? Evo onaj bunker gdje se Brka krio 43. O, gdje si, prijatelju? Što me napusti, brate? Aha, treba da nađem 3 generatora, našao sam za sada 1. Idemo dalje. Vidi bre. Gasi bre. Otvori, uđi, prođi. Šoroki. No, neko da radi. Vidi bre, šta ovo bi. Mrš tamo. Sad valja naći ova vrata, gdje su. Prijatelju, nemoj da me diraš. Aha, to su ova vrata, da. Aha, evo ga generator, sam upalio ovaj ovdje 3. Šta se ovo čulo? Vidi ga. Nemo, čisti me, samo trči. Trči. Dobro je. Sine. Nemojte da me bijete, ljudi. Neću vam ništa. Alo, nemoj da me diraš, prijatelju. Pičku materinu. Tebe nisam očekivao. Šta nije u redu sa mnom? Ne znam ni ja šta nije u redu sa mnom. Vjerovatno bi trebalo napraviti sliku ovoga. Čega da ti napravim sliku, čoveče? Ovdje ima
kabel da mogu da se komotno besim od njega. Čekaj da vidim piše li šta, pronaćite ključnu karticu. Za šta, prijatelju? O, Fred, hvala puno na donaciju od $1. Što širiš sotonizam i nasilje? Gleda da nema struje. Nema struje. Jao, pa što nismo platili struju, jebem niti struju. Jao, sunce ti poljubim. Znači, katastrofa. Stvarno neodgovorno od strane nas. Ja sad treba da idem, ja ne znam, ali ajde. Ako je neko prelazi ovo čudoka, nek mi pomogne. Ali u prevodu svakako meni nema pomoći, tako da eto, džabe mi pomažete. Zato mora Branit upravili Brawl Stars na stream. Biće, ako neko sad donira kaj je 100 evra, kaj ide Brawl Starsa trenutno. Fred, hvala puno na $1, još $1. Kaže ide Brawl. Ide Brawl, samo dodaj još 2 nule i bit će. Aha, evo ga, ključ sam našao ovo. Brate, ovo nisam mogao malo predotvorim, nemoj da me lažeš, igre. Ne! Idi u pičku materinu! Što si peder? Što si peder? Begaj! Pa je ovo bilo! Sad imamo struje, hvala Bogu. Vidi kako sam zablag ovu kutiju, brate, da bleji vamo. Beži u pičku materinu! Kako me ubili odmah? Brate. Pa me ko me udara, bre. Alo? Witch? Čekaj, pusti me! Begaj! Begaj! Idi u pičku. Gdje sam sad završio, sunce ti poljubim. Uzmi painkiller, treba će ti, prijatelju. Neću baš. Da li ovo sad plače, sunce ti poljubim. Aj, ono bilo je bimnuti sunce u pičku, znam sud na psovke. Dobro. Ono me ljudi nešto i ne teši. Ključ imam za najđavo. Jebim ti mater u pičku! Joj! Će mene strefi srčka, ljudi moji, zbog ovoga. Bimni mu majku, pičku rogatu. Pa i ova egzibicija vamo. Jaka egzibicija, bajo. Biler? Jebim u pičku materinu. Nešto mi ne zvuči primamljivo ovo crveno dugme. Ali izgleda da radi crveno dugme čim sam upalio struju. Kontrolna soba. Kontrolna soba. I ova soba nema struju. Moram da skočim dole i pronađem prekidač. Prekidač? Pa ne bi baš ja dole idem, ako ne moram. Moram da nađem ključ karticu za ova vrata. Bem ti ključ karticu. A gdje ćeš olovku da koristiš kao oružje, brate, to ne može nikoga da ubije, brate. To, radi struja. Koji je sad kod? Pa ljudi, ovo je u mrtvačnici negde. Pa ljudi, pa ne igram Morgary Assistant je, ote. 0, 5, 6, 2. Ništa. Evo ga, 1, 3, 5, 4. 1, 3, 5, 4, enter. Za šta je ovo korišćeno? Ne bi baš da znam. Jebim li ti majku u pičku? Vidi kako me pogleda, brat. Kuda hoće da me ubije? Gdje je sad lik nesto? Da bi ovo moglo biti za žičanu kapiju. Aj sad žičana kapija, prijatelju. Aha, to je ovo. Dobio sam bateriju, znači dole bi trebalo da bude ova key carda. Evo ga, od ovog ode mrtvaka, samo ovaj da se ne probudi. Moram da se sakrijem. Dobro, sakriću se, nije nikakav problem. Vidi ga što je, gadan je, pimni mu sunce u piku. Prijatelju, gdje ćeš ti sada? Beži. Bici! Dobro je, pa je nesposoban i ne umije da se popenje na ovo. Kaže, they are coming. Ko dolazi, ljudi? To painkilleri. Dalo mi 2 painkillera, to mi se baš i nešto i ne sviđa. Moram da nađem način da stignem tamo. Aha, dobro. Iš! Kroz onu rupu treba. Ti tamo jebi se. Okej, baterija. A ovo sad bi. Šta su ovi tikovi je opet? Beži! Trči! Da! Beži! Iš Sotano! Iš! Oče naš koji si na nebesima!
Ko se ovo porađa, ljudi, šta je ovo? Pemli ti familiju u pičku. Ovdje. Silazi! Majku ti jebem. Fulju, drocu, raspalu, kurvi. Tamo. Treba da upalim struju za lift. Peri se! Sad ovo bi? Šta se desilo? Ja, nije mi vada ovaj degen došao sa liftom. Pičko! Puči ga! Otvaraj! Ha, dobro, otvaraj, ulazi. Jel ovo kraj igre? Verovatno. Poz.